Pogledajte malo dalje. Tamo ispod golemog mosta. Skoro da je izašla voda iz njihovog onog minora. Od juče hidroelektrana ne prestaje. Evo, pogledajte. Hladna zemaljska voda. Pogledajte koliko je to voda. Voda je manja od 12 stepeni. Ovo je drugi ili treći dan. Kako ne prestaje. Šta li će ostati od zemaljskog mesta? Niko nas, Piroćance, ništa ne pita. A i mi, Piroćanci, naučili da trpimo. Samo čutim. Ide polako leto. Mi smo se čestito 5 puta okupali u Višnjicu. Četvrtak 18. avgusta.